smo rekli, članovi SOS taksija odlučili su da pomognu zdravstvenim radnicima u ovoj teškoj situaciji, prevozeći ih od posla i nazad. Koliko posla na dnevnom nivou imaju taksisti SOS taksija i da li su već prevezli određeni broj zdravstvenih radnika? Ovoga jutra pitamo našu Sanju Homa. Sanja, kakve nam informacije donosiš? Imam informacije iz prve ruke. Evo, od jutros oko 40 zdravstvenih radnika besplatno je prevezeno na posao, sve zahvaljujući i taksi SOS-u Gogić timu, koji besplatno, kao što rekoh, voze zdravstvene radnike. Pa ta akcija traje već neko određeno vreme. Čućemo koliko imaju posla, da li sve postižu, a možda je ovo, evo, dobar poziv i za ostala taksi udruženja da im se pridruže i olakšaju posao. Gogić je sa mnom, Goran Gogić iz SOS taksija. Lepo od vas, lep gest. Kako ste došli na tu ideju i koliko sve ovo traje? Dobar dan, hvala vam puno da vas pozdravim, vas i vašu ekipu i gledaoce. Na ovu ideju smo došli pre 5 dana. Danas je peti dan kako prevozimo medicinske radnike grada Novog Sada i dosta smo obavili preko 400 vožnji humanitarnih. Na ideju smo došli posle apela vlade da nešto učinimo. Ovo je naš grad Novi Sad. Medicinski radnici su prvi u borbi protiv koronavirusa i mi smo na ovaj način pokušali da damo naš doprinos onoliko koliko možemo u ovom društvu. Zdravstvenih radnika ima dosta u Novom Sadu. Da li postižete svima da izađete u susret i kako određujete prioritet? Ja bih hteo da vam kažem da mi smo odredili prioritete. Ova situacija nastala radi koronavirusa. Naš prioritet je infektivna klinika. Posle infektivne klinike to je poliklinika Klinički centar Novi Sad, to je dečija bolnica Betanija i to je institut u Sremskoj Kamenici. Novi Sad sa prigradskim naseljima ima oko 500.000 stanovnika, to je na stotine medicinskih radnika i ja stvarno ne mogu sve njih da prevezem u tolkom obimu, ali se trudimo maksimalno koliko to možemo da uradimo. Kako sve funkcioniše? Kako da znate da je neko zdravstveni radnik? Kakvi su uslovi? Da li je potrebna neka određena legitimacija ili... Zdravstveni radnici, naravno, tu sad ima jako puno zloupotreba, ali zdravstveni radnici imaju od zdravstvene komore izdate legitimacije koje su bele i plave boje i to naši vozači kad dobiju na uvid sve vožnje na teritoriji grada Novog Sada u domenu naših mogućnosti mi se trudimo da ispunimo. Koliki su vaši kapaciteti? Pošto smo narušeni ovom situacijom, sad nam je kapacitet, evo možete da vidite oko nekih 40-50 vozila. Ja bih ovaj trenutak iskoristio da pozdravim ove ljude, heroje. Oni ustaju svako jutro u 5:30 i stavili su se na raspolaganju gradu Novom Sadu i medicinskim radnicima da donesu svoj doprinos i čitav dan rade humanitarno. Svi imaju maske, zaštitne, imaju rukavice, to je pohvalno. Maske smo napravili sami, obezbedili smo maske za sve naše radnike, dezinfekciona sredstva, rukavice također i trudimo se u što... u domenu naših mogućnosti građanima da izađemo u susret da podelimo maske u svakom vozilu ko se s nama vozi, a da nema masku. Hajde samo još jednom da kažete svima onima kojima je prevoz potreban, koji nemaju sopstveno vozilo, gradski prevoz ne funkcioniše, na koji broj mogu da vas pozovu? Nas mogu da pozovu taksi SOS 420-500 Gogić Team i naš radio centar radi do 17 časa, odnosno do 16:30 da bi ispoštovali policijski čas i ovu izolaciju kako je vlada propisala. Hvala mnogo u ime svih zdravstvenih radnika. Pozdravljamo sve ove zaposlene ljude koji vredno rade. Hvala vama. Hvala još jednom. Svakako, evo, grad se i svi ljudi su se potrudili da olakšamo jedni drugima ovu situaciju, zdravstvenu situaciju i nadamo se da ćemo nekako svi zajedno pobediti i da ćemo pomagati jedni drugima i da će, evo, neka dobra strana iz svega ovoga izaći, a to je ta humanost koja nam je toliko neophodna. To neko saosećanje, empatija koje čini mi se nekako da je možda i nedostajalo u poslednje vreme. Večeras u 8, aplaudirajte ljudi za sve ove koji se trude da pomognu da prevaziđemo ovu situaciju koliko god je to moguće lakše. Ostanite kod kuće ukoliko možete, ukoliko ne radite. Ima ljudi koji rade za vas, koji će vam pomoći, a vi večeras na vaše terase, prozore i svima. Za medicinske radnike.